Zdravo i dobrodošli u poslednju epizodu serijala Izazovi radost, makar što se mene tiče. Zašto je poslednja, ispričat ću na kraju ovog videa, a za evo, ovu temu, zapravo predposlednje i poslednje epizode, odabrale smo Izazovi radost tag. To su 10 pitanja o radosti na koje ćemo mi da odgovorimo, a pozivamo i vas ukoliko želite da kroz svoj ili YouTube kanal ili blog na njih odgovorite. Još jedan razlog zašto sam ja ipak odlučila da odgovaram na ovakvo pitanje, iako nije to baš moj običaj, je jedna posebna prilika, to je moj rođendan. Danas mi je rođendan, dakle, ako gledate prvog dana objavljivanja ovu epizodu, tako da ispričat ću vam o nekim možda stvarima o kojima do sada nisam pričala. I hajde zato da krenemo na pitanja. Prvo je način da sami sebi instant popravim raspoloženje. Pustim muziku i odem u šetnju, imam playlistu za kišni dan i za sve druge prilike, tako da boljeg načina instant za meni smirivanje i podizanje raspoloženja ne postoji. Drugo pitanje je moji mali trikovi da drugima izmamim osmeh. Ok, neću baš da otkrijem sve svoje male tajne, ali recimo da volim da ljudima poklanjam knjige i da one imaju neobične posvete. Rođendanski poklon koji me je oduševio i ne mora da bude upućen meni. Izabrala sam, zapravo odlučila sam se za ovo pitanje ne zato što je meni danas rođendan, već zato što sam stvarno želela da podelim jednu mnogo, mnogo zanimljivu poklon. Mislim, nije let na mesec, ali svakako ako uzmemo cijenu, novac koji je prilično, ok, pristupačan i ono što donosi taj poklon, bakar i kada sam ja u pitanju, onda je to pun pogodak. Naime, moj brat je nedavno, kada je proslavljao svoj 17. rođendan, od dugogodišnje svoje drugarice dobio na poklon blanko voznu kartu. Oni žive u Italiji, tako da za obilazak je Italije i verujem da će super iskoristiti. Ja bih se isto obradovala takvom jednom poklonu. A odlučila sam da vam ispričam o tome, da ispričam kako ti tinejdžeri nisu baš toliko bezdušni roboti kakvih mi možda smatramo u nekom trenutku. Sljedeće pitanje je moje srećno mesto, a to je mesto na kome osjećam najveći spokoj, radost, mir i moja oaza. Ok, hajde da izbegnemo ono da je to moj dom. Ispričat ću vam za jedno, pa možda malo neobično mesto, zapravo svi ga znate, posebno ako živite u Beogradu. Moja oaza je, verovali ili ne, Brankov most, i to deluje potpuno neverovatno, jer tu svakoga dana, svakog trenutka prolazi mnogo automobila, ali nekako mi je čarobno kada prelazim, kada idem na kanalu u Beogradu ili kada se vraćam ga starom delu grada i kada gledam, pogotovo ako je lepo vreme, a uvek kada je lepo vreme prelazim pešaka taj most, kada gledam Kalemegdan, taj trenutak iz spokoja za mene je neverovatan potpuno. I baš volim tu da se šetam, tako da i odgovor na neki način je ono prvo pitanje, da ako imam priliku, pustim muziku i prelazim preko Brankovog mosta, meni je to super relaksacija. Ovaj svet bi bio radosniji kada bi bilo manje ili više nečega, reći ću i manje i više, kada bi bilo mnogo više ljudi koji razmišljaju svojom glavom, a malo, malo ili uopšte idealno je bez kičmenjaka. Pesma koja mi uvek izazove radost, ovde je lista poduža stvarno, ali i sadrži najrazličitije moguće žanrove, da budem iskrena, ali recimo da je onako bukvalno instant raspoloženje na maksimalnom nivou uz pesmu I Will Survive. Stvar ili pojava koja me raduje, a ne biste očekivali da je tako. Izdvojila sam ovde tako, iz rubrike verovali ili ne. Od svih mojih hobija, zapravo u stvari nemam ih mnogo, ali volim da sakupljam kašike, neobične, ove takozvane kafene kašike, i imam ih onako poveliki broj. Moja mama često voli da ode u prodavnicu antikviteta i onda izabere neke što neobičnije, to bolje. Eto, to je jedan hobi u kojem bukvalno jako malo ljudi zna. Poslednji put kada me je neko obradovao bilo je, obradovao me Ivan Tasovac, šalim se. Nedavno, pre nekoliko dana, pročitala sam vest da će Beogradska filharmonija 25. juna
održati veliki besplatan koncert ispred zgrade Siva, odnosno sada već Palate Srbije. Na tom mestu bi uskoro trebalo da počne izgradnja zgrade Beogradske filharmonije i ono što je još vrlo interesantno je da će publika sama birati repertoara, očekuje se da će biti 20.000 ljudi, ja se nadam i mnogo više. Na internetu me najviše raduje mnogo stvari koje, zapravo izdvojit ću dve, hajde neću da preterujem, postoje mnoge dobre stvari interneta, jedna je zato što je to najveća biblioteka znanja i svima dostupna i u dobrom delu slučaja besplatno dostupna, makar kada je u pitanju novac i verovatno mi je u mnogom prekratila put i do brojnih znanja i do brojnih ljudi sa kojima se možda ne bih susrela inače, da kažem, u stvarnom životu. I sjajnih ljudi, naravno. Najradosniji trenutak u ovoj godini bio je, bilo ih je baš mnogo koji izdvojiti, iako je prošlo tek 5,5 meseci od početka godine. I to je razlog zašto sam odlučila da ovaj serijal malo stavim na pauzu, da preispitam prioritete. Radujem se što ću vam uskoro ispričati između ostalog šta je sve to. I nadam se da ćete vi i u tome što budem radila uživati. Pratimo se naravno još uvijek na društvenim mrežama i kroz moj blog i kroz newsletter. A ako vi želite da preuzmete ovaj tag, ja ću sa zadovoljstvom potpunim pogledati, pošaljite mi link. Dakle, preuzmite ova pitanja, odgovorite na njih kroz svoj blog ili YouTube kanal i eto, podelite to sa nama i sa scenim svetom, ako vam se dopalo. Hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu, nadam se da ste uživali u ovim videima koje sam prerađivala i bit će ih još, ali malo drugačijih. Pozdrav!